Govori brata, kada kreneš i odustaneš od mene, zidovi reći će ti s Bogom, a znam da plakat će za tobom. Još uvek ponekad ostavim ti ključeve ispod otirača, za svaki slučaj, za dragog gosta što je nekad bio tu, tu kraj mene. Ej, vratim sad unazad, dan mi duže traje, ova luda još na vremenu ti daje. Nisi mi najavio, nisi mi datum rekao, pa da brojim to malo što je ostalo vremena za nas. O, vremena za nas.